Hit Radio, Hit FM. Ma ti si tako poseban, ne odolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, danas mi je u gostima po prvi put grupa Zana. Ćao Žiko, ćao Jelena, dobro mi došli. Hvala, hvala na pozivu i bolje vas našao. Hvala. Jelena, jesi li dobro? Apsolutno nema nikakve veze. Ja jesam umorna, mene sve boli, hvala Bogu. Ma nema veze. Pa što mi nisi rekla, mogla sam neki krevet ovdje da donesem. Vidiš to, recimo, uopšte nisam imala u glavi. Dobro, to sad znaš za drugi put. Nego, zvao sam vas jer sam čuo da ulazite na farmu. Otkud to? Svi smo mi ponešeni tim New Wave-om, tako smo i mi se pridružili tom New Wave-u. Ali kako ćete se snaći tamo? Ima puno blata, smrdi od što? Tale, a i lete one muve na sve strane. To će možda Jelena najbolje da ti objasni. Moram da ispričam jednu kratku anegdotu. Kad sam se probudila ujutru, bila sam sva od buva ovako ovde. Kilo i sad počinje sve da me svrbi. Daj da menjamo temu. Čula sam, Žiko, da si počeo da radiš sa modelsicama. Jel to tačno? Pa da ti kažem nešto. To su talentovane cure koje su morale da savladaju pesme i stvarno mislim da su talentovane veoma. Iako one imaju puno nedostataka. Aha, a hoće li Jelena pevati sa njima? Aman, dete, šta sad me ponovo me zezaš? Ali ja sam ozbiljan. Ja baš volim kako ti pevaš. I mnogo sam srećan što ste mi danas bili u gostima. Hvala vam, a mi se, dragi slušalci, čujemo sutra. Ti si tako poseban, neodolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.